idem da vidim šta se to događa. Šta je to? Pa to tone brod sa gornjeg sveta. Idem da pomognem. Pa ko je ovaj nesrećnik što sam ga pronašla, što ne zna da pliva? Sreća je da sam ga našla, udavio bi se skroz naskroz. Ah, kako je dobar tip, baš je cool. Šteta što pripadamo različitim svetovima. A ko si ti, zgodna ribice, hm? I što ja radim ovde? O, pa to je bio brodolom, a ti si me spasila. Hajde sa mnom da ti se odužim. Znaš, moj čale je kralj. Bogato će te nagraditi što si me spasila. Pa ne mogu, prinče. Mi pripadamo različitim svetovima. Ja moram da idem. Ej, ne idi. Pa tamo smo se skontali, vrati se. Vrati. Oh, ne peva mi se više. I ne igra mi se. Samo mislim na njega. Moj svet je sada prazan. A ne mogu više da izdržim. Idem do morske veštice. Stara je poznata po svom umeću, iako kažu da je nekad prava skotara. Šta hoćeš, mala? Hoću da idem u gornji svet, da nađem svog princa i hoću da imam noge. Pomozi mi. Svašta. Šta će ti noge? Ovako ti je mnogo bolje. Ako odeš tamo, srećeš tog tvog princa, pa ćeš se udati za njega i on će te voditi na balove, a tamo ćeš plesati dok te noge ne zabole. Možda ćeš na kraju dobiti i proširene vene, jer princevi jako vole da plešu. Morat ćeš da nosiš skupe, dugačke haljine, nećeš moći da ideš ovako jednostavno obučena kao ovde. Sa par cvetova. Ajde, tetka, skrati priču, daj mi noge. Dobra, ajde kad ti navalila. Ali to neće biti besplatno. Za uzvrat hoću taj tvoj predivni glas. Ej, matora, ne preteruj. Pa kako ću onda da pričam s njim? Pa biću nema, pa šta će mu bre takva ženska? Ta je moja ponuda. Uzmi ili ostavi. Ja puno tražim, ali puno i dajem. Jel vredi taj tvoj princ toliko? Ajde, dobro. Pristajem. Gde je sada moja Vera? Tako želim da je vidim. Ona me je spasila. Ma pronaći ću ja nju. Idem u vodeni svet. Kako je lepa. A te kakav glas ima. Kao da na nebu zvoni milion ovogodišnjih zvončića. Samo treba mi ronilačka oprema da ne počnem da se davim kao prošli put. Neću opet da muvam sirenu na isti fazu, no otrcano je. A kako ću je naći? Pa ja ovde nikog ne poznajem. To je ona! To je njen glas! Prepoznao bi ga među stotine sličnika. Samo ona ima takav glas. Gde si, mala sireno? Ko si ti, spodobo matora? A gde je moja mala sirena? A tu si, lepi prinče. Već dugo te čekam. Sluge moje, uhvatite ga! Uhvatite ga! Vidi ga, kakav je to primjerak. Dokle god ima malih, glupih sirena, dotle će moja kolekcija zarobljenih prinčeva da raste. Ti si 58. Taman za novu izložbu.